Evo pogledajte Poljanca kako spava pokraj predivne cure, mirnih ruku. Spava on. A šta ćete ljudi moji kad voli dečke? Ovo će na YouTube. Ovo će da bude i na YouTube. Sutra stavite na YouTube, napišite samo Poljanec u akciji. Ajme majko čovječ, vidi ovo. Kako dečko spava. A šta ćemo jebati? Ovo su dvojica pijanca, pogledajte. Ima jezike ko krava jebati.